Hi bitches, welcome back to my YouTube channel. Sada sam na maratonu i snimam dosta videa gdje nisam gdje došla ugad. Tako sad ću to vam snimati videe. U ovom videu ću vam pokažem nove slatiše što sam uzela i da ih isprobavam. Ovaj Oreo je predobar i tu imam još neke slatiša. Gospodnih. Oj ljudi, tijela mi, znači neko, budući da sam hranim samo slatišima. Imam tu dosta, uzela sam si ove Kinder Cards family pack, ali kakav family, znači ja sam sama za sebe family, ja sve pojedem, znači ja sve požderem, meni to nema dijeljena, to je sve samo za mene. Tako da, odakle da počnemo, uzet ćemo ove Oreo, ovo je novi Oreo, kao ovako okruženo bijelom. Tako da, mislila sam da ništa ne jedem, ali ne mogu, moram. Ovako izgleda unutra su ko Oreo. Inače ljudi ne volim Oreo. Znači stvarno. Ali ovo je predobro, znači ovo je fantastiko. Kako je ovo izumio, napravo ideju da bude okolo bijelo, znači predobro. Iako ne htjela da jesu ovo doba, jer je 12 na večer, budući da nisam jela u restoranu ništa. Moram malo da se počastim za dne. Inače, ja ljudi volim ovako malo pa dam da jedem. Tipa uzmem ovako, ne znam, Oreo, malo čokolade ili čips. I onda kad dođem u restoran, onda imam apetit da jedem nešto, ali ne jedem više od 4 stvari. Ne 4 puta 4 stvari, tipa sad sam pravila malo ovog Orea. Onda, ne znam, uzela malo ovog Kinder Cardsa ili čips. I onda kad dođem u restoran, mogu još naručiti 2 stvari, tako da ono jedem kao samo 4 stvari. Ne 4 obroka, 4 stvari. Tako da da. To je odlično. Uzet ćemo sad malo ovo Kinder Cards. Obožavam. Ovo će biti kao makbang slatiša. Sve ga pomalo imamo. A neću sad sve otvarati, ali eto. Obožavam Kinder Cards. Kinder mi je najviše Kinder Cards, jer ono je obični. Božanstveno. Makla, neću da to ništa jesti. Da sam sad uzela, ovo ću biti kao makmeng slatkiša. Ja volim ili slatkiša, božan slatkiša. Volim mi mama kupi slatkiša, bi se slatkišima obradovala. Ili da mi kupi velikog medu. To mi je uvijek bila želja, ljudi. Da mi mamak donese jednog velikog medu, da znam da mu je stalo do mene, da je to slatko, fino. Ali ne, ja nisam neka sponzorša da se tražim neke skupe poklone ili brandirane stvari ili nešto ko neke. Ja bih volila, ja bih radila iskreno mi mamak, kada bi ga imala, da mi kupi jednog velikog bijelog medu, da se on krije iza njega. I onda da, kako vam pamislim na tog momka, kada god vidim tog meni, pomislim na tu momka i ga zagrlim. To bi mi bilo baš slatko, dok neke bi tražile Louis Vuitton torbe i nešto. Ljudi, možda do mene, možda sam ipak ja kriva što od mene krpu prave. Jer ovako, samo cijenim neke vrijednosti i nešto ono pravo, pravu ljubav i da me neko voli. Ali danas mene svi gledaju kao seks, zato što sam ja seks bomba. Možda sam ja tome doprinjela jer sam ovako seksi, jer se ovako oblačim. Ali opet, ja možda izgledam kao hooker. Ali, u duši sam slatkica i voljam tako nekog momka koji će baš da bude za mene. Da mi tako kupuje slatkiše, mede, ruže.
ne zanimaju mene brendirane stvari i gluposti, znači... Ok, neka nešto skuplja, ali radije, ako bi da mi kupi nešto skuplja, vola da mi kupi nešto tehnologije. Tipo novi mobitel ili nešto. Ovako, torbica je to, to je meni glupo, znači. Evo, ova torbica, na primjer, fake je, nije pravi Christian Dior, ali ono, predobro je. Tako da, ko bi rekao? Niko. Tako da, vidimo što još može diva da proždare. Što još imamo? Imamo i ovu čokoladu od riže. Imamo i ovu Dorinu, mliječnu, imamo nešto piće, imamo dosta čokolade, ljudi, imamo ovu kao od lješnjaka, imam milk od lješnjaka, ovo sam dobila od nekih djevojaka, ovaj choco brownie, ali ne imam choco brownie, imamo ovaj jadro, imamo tu kolačiće sreće, ali ono, ne volim ih. Što bi moglo još jesti, ljudi moji? Možda ovaj Milka Brownie da otvorimo, da vidimo. Ako baš ne volim ove brownise. Pa nije loše. Moj budući momak mora da voli slatkiše. Ja bih uvijek upala neke slatkiše. Tako da. Da li da sam čokoladu ili keks? Šta još da otvorim? Ovo ću im keks ožilavi, tako ga ne padim dosta. Ovu lastu. Ali kako sam. Ja dobro je. Ne mogu se zaustaviti. Iskreno bolim gledat ću još malo. Ja se proždaram. Bezonje. Mogu se. Zem vrijeme jedem toliko, jer nisam kad sam bila imala problema sa stomakom, koja nisam skoro ništa jela. Nisam se baš otvorio apetit. Vidimo što mi dođe. Kolačiću sreće, jako ih neću jesti. Vidim samo što mi to kolačić sreće donosi. Jako ne volim ove kolačiće, baš su odvratni. No što ćemo postaviti ovo, ovdje ćemo ovako staviti na ovo. Trebamo da vidimo što se krije u kolačiću. Ja, ljudi, ovo je na njemačkom, ja ne znam njemački. Mislim, pomalo. Vidimo što mi kaže kolač i skače. Ja, ljudi, počela sam igrat. Vidimo što mi kaže kolač i skače. Google Translate. Oh, čak. Thank you.
umere dich um andere, du wirst, hajde Njemci, jeste, dafür belohnt. Wow, interesantno. Take care of others and you will be rewarded for it. Kao da se o drugima brinem i da ću biti nagrađena za to. A o kome da se brinem? Ljudi nemaju nikoga u životu. Znači ja sam napuštena, sam sama. O kome da se brinem? Volim ovu Duel Links igricu. Ja ovaj igram stalno. Ako je ga igricu vidio, je li ovo realno? Eto, uglavnom to bi bilo to, ljudi, za video. Tako da da, recite mi još koji slatkiša probam, što još da probam, što još volite. Jako ne volim ja da probam sa kojim vi kažete, ne znam, nemamo isti okuse, ali eto, to slatkiško ja volim. Obožavam slatkiše, da se tretiram kao prava diva. Što više slatkiša jedem, osjećam da sam slađa. Još bolje u srcu, jako sam ledena kraljica. I dalje tu ima ta slatkoća. Ali, mnogi su me ljudi zeznuli i poigali se sa mnom, tako sam sad ledena kraljica. Bye! Instagram Sprinkle 668, TikTok Sprinkle 367.